Brdska trka za Nedu Gojgić startovala je u nedelju u 7.30 ispred porte Obrenovačke crkve. Dvadesetak trkača istrčalo je 15,8 km za sat vremena i 33 minuta. Uspeli smo da izguramo celu rutu bez većih problema. Bilo je dosta zahtevno, bilo je dosta uspona, ali na kraju krajeva bilo je jako lepo. Pokazali smo zajedništvo, ljudi su bodrili jedne i druge. Zapravo ono što mi je najdraže od svega je ljudi su pokazali spremnost da se odazovu i spremnost da se uključe. Visinska razlika od 200 metara nije predstavljala ovoj ekipi nikakav problem, jer cilj je jasan. Da se ukaže da je maloj Nedi Gojgić iz Konatica, koja boluje od Pura sindroma, potrebno pomoći. Za nastavak njenog lečenja u Turskoj potrebno je minimum 19.000 eura do početka maja. I upravo je Neda sa svojom porodicom i komšijama dočekala ove divne ljude u porti crkve u Konaticama, gde je bio cilj trke. Tu sam se pozitivno iznenadio. Nisam očekivao da će ta gužva toliko da joj prija. Snašla se, bila je dobra, uživala je, bilo je tu još dosta dece. Meštani su nas takođe isto dočekali i priredili nam posluženje posle liturgije, tako da sve u svemu jedna lepa zajednica je gore. Ova brdska trka bila je na neki način putokaz kako se još može Nedi pomoći. Želja mi je da organizujem jedno masovnije dešavanje u Obrenovcu vezano za trčanje, da napravim jednu humanitarnu trku. Ono što mogu da vam kažem je da ću se potruditi da ruta bude pristupačnija za veći broj ljudi, da ruta bude ovde vezana za naše izletište Zabran. I treća stvar, da ću probati da omogućim da postoji neka manja ruta gde će svi ljudi koji žele moći da dođu, da li će trčati, da li će prošetati, to nije značajno, ali da se svi zajedno uključimo i napravimo nešto dobro za Nedu. Svi koji žele da pomognu četvorogodišnjoj Nedi Gojgić to mogu učiniti slanjem poruke 1414 na 3030.